Upornost i istrajnost, to je ono što je potrebno roditeljima kada je u pitanju bolesno dete. Bazar za Teodoru danas okupio je i učenike osnovnih i srednjih škola. Svi su tu da Teodori pruže podršku, naravno i njenoj porodici, kako bi je što pre ozdravila. Razgovaramo sa njenim tatom Milanom Obradovićem, pa sigurno da treba puno hrabrosti da bi se istrajalo. Naravno, mislim, svaki roditelj zna šta to znači kad imati bolesno dete, da kažem. Naša borba traje već više od 10 godina, počevši, znači, prvi put kad je operisana Teodora, imala je 5 godina, pa evo do dana današnjeg ona imala ukupno 18 operacija i posle tih 18 operacija videli ste da ona i dalje sa osmehom na licu i dalje se bori i mi ne smemo, mislim, od nas se ne očekuje manje kao roditelja i mi sebi ne dozvoljavamo manje nego, eto, da se borimo do zadnjeg, što kaže, do zadnjeg grama snage, što bi rekla. Srećom, Teodora ima brojnu porodicu i braća i sestra su uz nju, a sve je nekako podređeno upravo njoj. Naravno, mnogobrojna familija i porodica naša, da kaže, muža ima nas prilično, hvala Bogu. Svi smo pod uticajem Teodorinim i njene snage, tako da i mi crpimo njenu snagu da bi se i mi borili uz nju i za nju. I evo, dokaz još jedan i humanosti našeg grada i naših ljudi. Ja koristim još jednu priliku da se svima zahvalim, mnogobrojnim sponsorima koji su nam izašli u susret, kao i svima koji su danas prisustvovali u ovom bazaru. Eto, toliko ja. Uvek je, nije zapravo uvek bitan novac, bitan je i čin, sigurno da ovakav događaj uliva i vama nadu. Naravno, naravno. Mislim, Aranđelovčani su od uvek poznati po velikom srcu, po velikodušnosti i ostalo. Znači, nije bitan novac, bitno je i razumevanje i podrška i nekom ko ima problem znači kad vidi koliko ljudi je došlo da mu pruži podršku. Jer kolo sreće se okreće, bolest svakome može da se desi. Nikad niko ne zna šta može da ih sleće. Da pokažu Teodori da nije sama, došle su i njene drugarice iz osnovne škole Milan Ilić Čiča. Predstavite nam se. Nikolić Marija. Milena Tasić. Stanojević Katarina. Starčević Milica. Novović Danica. Odrastale ste s njom, provele ste 8 godina u osnovnoj školi zajedno, sigurno da znate sve ono kroz šta je Teodora prolazila. Pa Katarina, šta je to odlikovalo i odlikuje Teodoru? Teodora je jako hrabra devojka pre svega, a onda je i mnogo dobra drugarica. Samo s obzirom da znamo da je, s obzirom na bolest, nije baš mogla uvek da nas isprati u svakoj igri, učenju i slično, ali nadam se da zna i da smo pokazali koliko mi nju volimo zapravo svim. Koja je tvoja poruka njoj? Pa samo jako i bit će sve super. Danice, šta bi poručila Teodori? Pa da uvek zna da svi mi smo tu uvek za nju i svi je podržavamo u svemu i dajemo i nadu i sreću i sve želimo na nju. Također, šta god da joj treba, da smo uvek tu i da ćemo uvek pomoći u svemu. Naravno, najveća podrška, drugari smo, šta god da treba tu. Ovi učenici 4. razreda Ekonomskog ostiteljske škole Slobodan Minić danas imaju svoj štand ovde u okviru humanitarnog bazara za Teodoru. Aleksandra, šta to nudite sugrađanima i koliko vas je učestvovalo u pripremanju ovih poslastica? Pa evo, mi smo kao odeljenje, moji drugari i ja smo pravili, kako vidite ovde, razne mafine, kolačiće, Rafaelo kolačići to da bi pomogli Teodori. Svake godine ste uključeni u humanitarna dešavanja. Koliko vas motiviše to kada znate da ćete nekome da pomognete? Pa mnogo, baš mi se motiviše i baš želimo nekome da pomognemo. Evo nas par, baš svaki godine učestvujemo i baš smo voljni da pomognemo nekome. Nije vam teško, nije neko svoje slobodno vreme da utrošite? Ne, tamo posla. Mi smo baš kuvari, 4. godine smo i baš želimo to.
baš volimo to da radimo, što pomažemo drugima. Pomenuli smo i prethodne akcije, koliko ste, da li ste bili zadovoljni, kako su građani reaguju na sve ono što ste vi pripremali i koliko su novca donirali? Jesmo, baš smo zadovoljni, pomogli smo i malom Vasiliju koliko smo mogli, ali baš smo zadovoljni. Kao tim išli smo, svuda smo išli po lokalima, pitali smo da li možemo da pomognemo ili da nam daju ti pare, ali baš smo zadovoljni koliko smo skupili novca. Humanost na delu pokazuju učenici osnovne škole Ilije Grašanin. Šta ste sve to spremili za Teodoru? Pa pravili smo kolačiće, pravili smo sobice, lizalice, donosili smo igračke. I pravili, dosta smo vremena provali u školi praveći to s društvom i bilo nam je mnogo lepo. Znali ste da će, zahvaljujući sredstvima koje budu prikupljena, i Teodori biti olakšani bolesnički dani. U okviru kog predmeta ste sve ovo pripremali? Za biologiju. Za biologiju, naš nastavnik biologije je to nama rekao i onda smo mi uzeli da se trkamo sa rolerima i sve tako smo uzeli. Koliko vas je bilo uključeno? Pa cijela škola. Kakav je osjećaj znati da si human, da možeš nekome da pomogne? Odličan. Stvarno je mnogo odličan. Mi smo jako zadovoljni sa ovim. Nama je to mnogo lepo da pomažemo drugima. Nama je to malo, a njoj znači vrlo mnogo. Da, njoj znači mnogo. I cena naravno ne postoji. Da. Verujemo da će se naši sugrađani odazvati i ceniti sve ono što ste vi uradili. Jesam, već smo dosta stvari prodali. Da. Najslađe poslastice iz fabrike Sweet House Exclusive danas u okviru bazara za Teodoru. Evo, tek je krenuo bazar, koliko ste vi zadovoljni, kako je akcija krenula? Zadovoljni smo jako, ja pre svega ja dosta lepo se osjećam zato što uopšte učestvujem u ovome, tako da se mi trudimo da što više ljudi dođe, uzmemo, damo kolačić i oni koliko god mogu da priušte, stave u kutiju i to je to. Mi se zahvalimo. Bolest je sama po sebi teška, posebno kada je u pitanju dete, i svakako nije bitno koliko, bitan je gest, pokazati da brinemo nekome. Jeste, naravno. I evo, ja prva želim da se onako dosta potrudim za ovo danas i narednih dana, i uvek po tim društvenim mrežama šaljemo, stavljamo sliku njenu i trudimo se što pre ozdraviti. Šta Ekskluziv danas nudi sugrađanima? Pa evo vidite, imamo kolače, tiramisu, ovi sa borovnicama, malinama i tako. To su i drugovi Teodorinog brata blizanca Ognjena. Predstavite vam se. Vugović Veljko. Nikola Ćirović. Savo Rošević. Evo, odrastali ste uz Ognjena, znate i koje probleme ima njegova sestra. Koji su vaši motivi da se uključite u današnju akciju i pomognete? Pa da pomognemo što pre. Da pomognemo da se prikupe sredstva za Teodoru. Da, što pre da ozdravi, da bude sve okej. Okay. Kao što je bilo nekad. Da. Vi ovde nudite sokove, akcija je tek krenula, da li već ima humanih sugrađana? Ima, pa ima, da, ima. Ima. Da, sad je bilo, ali vjerojatno će biti još. Da. Jel pitaju nešto, da, jel ih nešto zanima ili samo uzmu i doniraju novac? Pa, uglavnom samo doniraju novac. Da. I učenici osnovne škole Svetoli Kranković svoje slobodno vreme u okviru brojnih aktivnosti u školi iskoristili su da naprave i slatkiše i narukvice, neke sitnice koje su svima zanimljive, da se i uključili se u bazar za Teodoru. Pa šta sve ovde nudite? Pa nudimo neke kolače, narukvice, tako sve što smo mi pravili učenici. Vidimo da ste vešti, koliko ste imali i pomoć? Pa mnogo smo. Pa dosta nastavnika i učenika smo se maksimalno potrudili da bi ovo bilo sve prelepo i da bismo skupili što više novca za Teodorino bolje sutra. U okviru kog predmeta ste sve ovo pripremali? Građanskog vaspitanja. Nije vam bilo teško da trošite svoje slobodno vreme? Nije. Recite mi, znate inače Teodoru? Da, znam. I želite joj? Pa, sve najbolje. Sve najbolje, da se... Kod svojih drugara na štandu osnovne škole Ilije Grašanin su i dve devojčice. Predstavite se. Ja sam Magdalena. Anđela. Magdalena, razgledala si štand i planirala si nešto da kupiš? Da, zato što treba pomoći svima. I... Ovoga puta prikupljamo sredstva za koga? Za Teodoru. Da li znaš Teodoru, da li znaš kroz šta je sve prošla? Pa, u principu da. Ona je srednja škola, ima 15 godina i bolesna je, pa joj treba pomoć.
naše malo, za nju je puno, svakako je bitan i čin i biti human. Da li su i tvoji drugari humani? Pa da. I Jadranka i Svetlana sa svojim prelepim aranžmanima od voća uključili su se u humanitarnu akciju i bazar. Jadranka, koliko je trebalo vremena da se ovo pripremi? Pa ne znam sad da vam kažem tačno, pošto smo danas bile prebukirane, sutra mi je detetu punoletstvo. Hteo bih da pomenim mog drugara iz Topole, Dejana Ilić, koji mi je pomogao da odradim ovu lepu lubenicu. Nama dvema ovo ništa nije bilo teško. Imali smo, kažem, evo sutra mi je detetu punoletstvo, pa smo i to radile. Jednostavno sam želala da učestvujem i to je onako od srca, nikakva reklama, ništa. Znači, sve što možemo za Teodoru i za bilo koje dete da uradimo, tu smo, neka nam se obrate, znači izaći ćemo svakom u susret. Otkud ideja da se uključite u akciju? Pa Milena je inače moja koleginica bivša iz Fortune i upoznata sam sa celom tom pričom oko Teodore, tako da... Naše malo može značiti mnogo nekome kome treba. Naše malo njoj može mnogo da znači. Mi ćemo uvijek biti uz nju i uz njih, tako da smatram da ovaj grad ima mnogo ljudi koji isto su jako humani i koji će se kad tad, neki su verovatno do sad su izrazili se kao i sva ova naša deca divna ovde, tako da možda sledeća neka akcija bude još lepša i još bolja. Kaži mi koliko ti imaš godina, Ivo? Tu si Ivo spremna za ovaj specijalni trik. Ja ću našu igru da maskiram u mađenuče, može? Da li znate mi što mora da ima svaki mađenuče? Što mora da ima? Čarobni štap i... Evo za tebe Ivo jedan čarobni šešivić. Evo te šešivić, evo tako. Stavi Ivo, ima se, vidiš kao zed, stavi ovako, vidiš. Ovako, ovo. Čekaj Ivo, stavi ga lepo ovako, bravo, bravo. Znači Iva sve vas ovde da začara, može Ivo. Samo da vidim gde mi je ovde ovaj štab za tebe. Evo ga, da se... Da. Evo Ivo, uzmi čarobni štab. Ovako. Evo ovo. Pa kako si polomila štab, Ivo? Stani da ti dam ovaj drugi. Čekaj, ovaj je kineski, stalno ovako pute. Znači, smo gledamo gde mi ovaj pravi čarobni štab. Evo ga, bravi, sad ćeš ti sve ovde da začaraš. Sad je štap, evo uzmi ga moju pivo. Evo, znači ovdje sam bio... Jao, ibe Ivo, pa polomi mi sve štapove. Stegni ga, molim te, jako moraš, ako sa dve ruke. Znači, jako, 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 i sve snage, jako. Evo, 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 pa ti nisi začarala, ti si razočarala, znaš. E, gledaj, daćemo ti Ivo pravi čarobni štapić. Evo ga pravi ovde, to je rezervni, ako ste si na ovaj put, ne znate. Evo mi ćemo, neću, ovaj je pravi, evo uzmi ga, moj, uzmi ga. Op! Znači, Iva, samo da kucneš šta pićem, Iva, samo molim te kucni šta pićem, ovde, ovako. Samo kucni polako, tu. Kuci. I pazi ovo. Ja ću da zavežem ovde jedan čuvar. Ako samo Iva kucneš šta pićem, tu, samo kucni šta pićem, ovde. I čuvar je spadne, ali čuvar nije spadne, ako se pretvorio, gledo. Jedno gol. Ba. Stani Ivo. Ivo, pa kako si radio ovo?